Bok svima! Dobrodošli naše male avanture. Gdje idemo danas? Nam pojma. Klona Kilti, mislim da se zove. Kaj idemo gledat? A? Ne znam, ali znam. Malo lekutice i vlakove male. Pa ko ti je rekao to? Znam. A ti sve znaš, dobro. Ima maketa, ima mora, ima svega, Novi Grad. Krećemo, aj bok! Bok! I onda ja vidim neke dobro i moraš stati. Jel dobar auto? Ne taj, ovaj tu. Kak je fora, Ford, da. Stari Ford. Bili vidli, ajmo dalje. Viš, to su ti prije u dućanima imali takve kase, a? Da. Dobro. Čudo. Tu si se načekal kad si račun dobil onda. Gle vagu staru. Tek smo krenuli, već sam je dosta, a? Da. Odmarate? Da. Ajmo. Ajmo. Uhu! Odi pita čovjek jel treba pomoć. Ajde, pa Ma pitaj ga. ne treba. Trebaš pomoć ti, ne? Idu on kofere mu pomoć nositi, ajde no. Uzmi tam kofer i nosi, ajde. Ajde, no. Znači smo sad u čekaonici za vlakove. Gledajte vlak. Stiže jedan vlak. Bye bye. Bye. Lukas, ko vodi? Ja? Gdje su mu kotači? Nema kotače. Kako ne ode do vlak? Gledaj tu dole. Ima kotače, ali su pokrili tu da ne bi neko opal ko ti unutra. To ti je gorivo, vidiš? Na to su vlakovi vozili prije. Ugljen! Ono kaj stavimo dok roštilj pečemo. Da, a sad, kud budete vlak? I kako vam je bilo unutra? Jako. Dobro. Di idemo sad? Pizu. Na picu? Ili na more? Di idemo prije? Bolje. More. Na more, a? Da. Picu. Picu. Picu? Da. Ko je za picu nek digne ruku. Da. Samo ti! Da. I ja dižem ruku. Vlak. I ti, to, pobjeda! Ajmo na picu. Pizza je tu! A di idemo jesti? Na plažu. Kako, sto vremena došla da ne možeš pizzeriji picu jesti. Ajde, idemo, gladna sam. Ajde. Di smo to stigli, Lukas? Na more. Lopate imaš.
Kaj boš lopatama radila? Se to neko može kupati. Zima. To je preledeno. Gledaj koliko školjkica ima, vidi ovo. Gledaj koliko crnih, gledaj. A? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Sve je bilo dobro, baš mi je dobro bilo gledati vlakice i kućice i voziti brodove i sve. A sad idemo doma, bok.